Mnogo smo dobri, život je lep. Ovo su reči čoveka koji je u jednom momentu svog života ostao bez svega, sam na ulici. Ovo su reči čoveka koji je pre samo par meseci, zbog bolesti i nemogućnosti da radi, delio parče mesa sa psom lutalicom. Sa dijagnozom MS-a i skoro nepokretan, pomišljao je na najgore. Upoznajte Sašu. Dobar dan, Saša, kako ste danas? Divno. Drago mi je to da čujem. Vi ste jedan od saputnika u Luči i ja bih voljela da čujem vašu priču, kako je sve počelo i kako ste vi uopšte došli do Luče ili kako je Luča pronašla vas. Odlično ste to formulisali. Desilo se prošle godine, novembra, kada sam doživao jedan onako krah u životu, izašao iz kuće, otišao na jedan napušten brodić. Nisam više imao financija, novca, ostao sam da prosim, u Severnom bulevaru gde je Dejan Mić seo pored mene, popričao sa mnom, pitao me šta radiš tu, zašto si ovde, pa rekao nikada se ne bi sreli da nisam ovde. On se nasmeo, pitao sam ga šta mu je to što nosi na sebi, onda smo počeli konverzaciju oko Luče. U tom momentu sam imao na desnoj preponi otvorenu ranu gde imamo od 5 cm. Gde je pukla cista. Hladno. To je novembar, to je znači hladno. Novembar, hladno. Samo da naglasimo, vi ste bolovali, dijagnostikovana vam je MS. Multipla. Jedva sam se kretao, jedva. Još sa tim pucanjem, znači korak po korak. Deki me je pratio danima, donao mi je Luču, donao mi je lepu knjižicu, stvarno svoju stvarnost, divnu, jednu predivnu, to je knjigetina, jasno, knjigetina, tako bukvalno da kažem. Kada sam došao u Pančevo, uzeo sam, otvorio, raspakovao sam uređaj, video sam kako treba da se koristi, ali se od tog momenta Luča i ja smo jedno. Jedno? Jedno. Luča je uživela. Ali ono što je najbitnije, od tog momenta kreće i vaš boljitak. Samo glas. Hod. Sada smo došli zajedno, hodamo. Jeste. Vi i ja, to hodam, je ogromna, šetamo. Tako je. Posle 42 dana, bez ikakve medicinske pomoći, meni se rana zatvorila. I tu imamo lep dokaz. Kako ste vi reagovali na to saznanje da tako ozbiljan problem može da reši, neko bi rekao, neka mala čudna drvena kutija? Da, mala čudna drvena kutija. Rekao sam, Luča je oživela, morate da budete kompatibilni sa njom. Luča ne radi sama. Znači i vera. Naravno, naravno. Impuls, zemlje, jeste, sve to spakovano tu, ali ne radi sama. Pre dva dana sam sreo ženu koja je sela, paralelno, sela je na asfalt, gde sedim i ja, da isprosim neki dinar, da bih imao za osnovne potrebe. Držala me 15 minuta za ruku. Gospođa je Vera, sudski tumač za engleski jezik, i onda je pokazala sinu ovako ruku, pogledaj ovako. Energija. Energija. A ja sam u nje dobio, veruj mi, toliko pozitiva. Ona kaže, ti ne znaš šta si učinio za mene. Možda ja ne znam, ali šta ste vi za mene učinili, i sin koji sedi pored, i vi, i svi prolaznici koji su zastali, ima ih dosta, ima 49 koji zastaju i traže razgovor, pričaju mi svoju priču, slušam tu priču i svi su ti ljudi zdravi. Jedna žena koja je do skoro prolazila veoma tužna par dana, jednog momenta je zastala. I pitala je isto pitanje kao
što sam dobio od Dekija. Zašto ste vi ovde? Odgovor je bio isti. Kako bi se mi upoznali da nisam ovde? Odmah osmeh na njenom tužnom licu. Bolujem od MS-a. A žena kaže, i moje ćerke je konstatovano MS pre 2 meseca. Zbog toga si tužna. Ne boluje ona. Ta žena je jedna od najnasmejanijih žena trenutno sada, posle 2 meseca druženja našeg. I koristi Luču? I njena ćerka. I koliko vi često palite Luču? U zadnje vreme skoro da je ne gasim. Verite mi. Da. Evo, ispričao sam to. Noću legnem i obojen čarape, stavim Luču u čarapu da blinka dok se ne ugasi, stoji 30 minuta, da mi blinka na zglobove gde su mi naši nožni, tvoji delovi su ugroženi što se tiče MS-a ili na rukama ili tako dalje, zavisi koji ste. Ja sam zdrav. Predivno. I to je najbitnije. To što piše MS, to piše. To je cilj Luče. Luče je tu dominantna. Dominanta. Kakav je život bio malo pre Dekija i Luče? I osim što je najviše potpomoglo vašem zdravlju, što je negde najbitnije, kako je došlo do toga da sada vi pišete knjigu? Život pre Dekija je bio početak knjige koja se zove Trag u vremenu, zvaće se tako. Znači, tu je nastao taj pad. To je i početna strana. A Dek je ušao kao osoba sa takvim vibracijama neverovatnim koje sam osetio. Da je seo pored mene, pitao sam ga, ko si ti? On kaže, tvoj brat. Kaže, ko si, šta hoćeš od mene? Znači, više mi je dosta svega. Raspad sistema, tvoj brat. Tako je počelo jedno divno druženje, jedna divna razmjena, ne energije, nego nečega višeg, nešto više. I od tada se sve promenilo. Imao sam volju da prelazim 4,5 km preko mosta u Pančevu, peške, a jedva sam hodao, sa ranom otvorenom, svaki dan, to je 9 km, imamo. Ispod 11-12 km nisam prelazio. Dek je svaki dan bio tu. I ne samo Deki, bili su još ljudi je tu bilo. Mnogo dobrih ljudi. Mnogo smo dobri. Znači, život je jako lijep. Jeste. Od tada mi se sve promenilo. Dobio sam volju. Bio sam depresivan pred toga, svašta. Pomišljao sam od svakakve stvari. Od tog momenta se menja sve. Sve se promenilo. Saša, imate li vi porodicu? Jeste li u kontaktu s njima? Jesam. Jeste li bili tada u kontaktu? Jesam. Imate li decu? Delimično. Imam 2 ćerke. Predivno. Jedna je završila arhitekturu, Pančevo je. Druga je završila filološki, Pančevo je, japanski jezik. Bivša žena mi je pedagoški radnik. Šta ste vi bili? Automehaničar. Bilo je tu lepih stvari u tom životu? Naravno, mnogo lepih. Znači, može da se desi svakom. I zato je tu Luča bila. Bez ikakve skromnosti, bez Luče, ne bi pričao danas. Sigurno sam. Sigurno, da. Ali sa Lučom pričat ću još dugo, dugo vremena. I drago mi je da imate tako divan osmijeh, da ste divna osoba. Hvala. Kao i sve one koje na ulici srećim. Divni smo ljudi. Samo treba da se okrenemo malo sebi, da se vratimo sebi. Lepo je to sve. Deki i Aleksandra su sročili to. Vrati se sebi, vrati se prirodi. Najprostije rečeno. Da, vrlo jednostavno. Jednostavno, samo se toga treba držati.
imati veru, naravno. Postoji rešenje. Naravno. Uvek. Kao i za MS. To bi poručio svima da nije to bolest. Ali vidite kako smo se popeli na treći, četvrti sprat. Četvrti sprat. Zajedno. Uz malu pomoć Glendera, ali smo se popeli. Ko? Luča, Sale, a ti? Obezbeđuješ me, iza mene si. Hvala ti. Radimo kao tim. Osjećaj kada ste ovde u Luči, znači u prostoru sa ljudima koji su idejni tvorci Luče koja je vama toliko doprinala u životu. Ovo je drugi put da se nalazim ovde, ali kao da je moja kuća. Još prvi put kada sam ušao kao da je moja kuća. Sam prvi put ušao ovde u generator. To je bilo na Badnje Veže. Titejan i ja doveo me ovde, otišli smo do Alekseja Nevskog, do hrama, pa smo otišli do Petra i Pavla, do crkve, pa smo došli do ovde. To je bio moj prvi susret sa Lučetima. Sale, kakav je osjećaj nakon tretmana? Predivan, predivan. Vidim i Luča je uključena. Naravno, da. Svi radimo. Svi radimo. Svi radimo. Hvala vam, Saša, na današnjem danu. Hvala vam. Hvala.